Pokušavaš neke projekte da pišeš, da recimo, valjda ministarstvo poljoprivrede. To je kod nas teško. To je kod nas teško. Teško je da se pišu projekti, oni ti traže odma da si, ne znam, vlasnik, da imaš, ne znam, registrovan objekat, da imaš Pa imaš to. sve. Pa nemamo, mi nemamo ovamo recimo legalizovani objekti, nemamo ovo, hoćeš A, nešto da da. izgradiš, papirologija je ogromna ako ti baš u tom pravcu kreneš da radiš legalno, da konkurišeš, to je kod nas komplikovano. Baš je komplikovano. Ovo je registrovano domaćinstvo, je li tako? Jeste registrovano domaćinstvo, ali znači godinama je nešto građeno, dograđivano na crno, prepravljano, a oni to sve kad vide Sale, da... vidim da si čovek koji kao izvorska voda stalno teče, stalno radiš, stalno razmišljaš, tako sam utisak stekao, da si vredan, da želiš da napreduješ. Šta je ono što bih hteo da bude jednog dana od ovoga svega? Šta, recimo, bih želeo? Pa prvo i osnovno da uvijek, bar svaki čovjek voli da ima dete pored sebe. Bar jedan sin da se vrati ovdje da živi. E pa to tata ima. To je, on nije ni svestan Dobro. koliko je uspeo u životu, samo ne priznaje. Tako je. Znači, to je prvo i osnovno. Sve ostalo manje više. Dobro. I da, kad dojde dete, da ima od kuda da živi vama. Ja te I da voli vama. razumem, moj unuk otišao u nešto fakultet, kao da mi se iz srca iščupao. Deca su snaga, deca su energija. Ti si bio energija Ćaletu, ti sad tražiš, oči su ti zasuzile, ti sad tražiš naslednika za koga ćeš da radi. Mi tražimo za koga ćemo da radimo, za koga bi drugog nego za našu decu. Ali mislim ovako, vlasnički, Sale, Da. ti si izuzetan čovek, ja ti se divim i volim što sam te upoznao. Da li da nešto izgradiš, da li neka hala, da li nešto novo što se... razumeš u tom smislu. Pa dobro, mora da se gradi. Mora da se gradi, mora da se napreduje. Moraš, znači, ajde da kažemo, kapitalistički duh kaže ako ne napreduješ, nego stojiš u mesto, ti propadaš. Znači, moraš uvek nešto svaki dan da nadogradiš. Sve je u planu, ali Polako. dok se ne vrne bar jedno dete ovamo i da nastavljamo i da isplivamo to školovanje koje imam. Da se rodi unuk, Pa da se dobro. čuje pesma, to se zaslužio. Kao što je tvoj čale zaslužio, evo da okrenemo, Ma i da ga praunuka snimimo gde sedi. imamo i praunuka po ćerku. Znači, praunuci su. Dobro, Sale, bilo mi je drago. Nije Meni takođe. ovo obično, ja iz duše govorim sve. Drago mi je što sam te upoznao i ponosan sam na tebe. Ima nade za selo. Pa dobro, ima nade, ali mnogo smo malo. Mnogo smo malo. Ja recimo, mi smo 11 muška deca bili ovamo u Krupacu u odelenju. Ostali smo u selo samo trojica. Trojica smo ostali.